Da, stiglo sve iz konzulata, viza gotova, da, vozačku on je položio za CCC, a sad nije ko nekad da može samo da upiše ovu vozačku, nego mora izvaditi novu i predao je to za koji dan gotova je vozačka i odmah ga šaljem tamo tebi. Ne brini, ima smješta, ima taština rodbina tamo, imaju veliki stan i on će biti kod njih. Pa kažem ti, čim ovo dođe, eto ga za Sloveniju. Hajde, pa hvala ljudno, hajde, živio. Zete, jel to zovu iz te firme što će Markić da radi tamo? Jes, baba, zove čovjek, kaže, požurte, fali vozača, radnika, ne može lopatom nanijeti. Jao, što će njemu tamo biti vrijeme? Komotno, prostora, slušaj, moja sestra ima trosovan stan. Imat će on svoju sobu, imat će svoj mir, sve će to da ima. A ja ću da ga provedem kroz grad. Sve da mu pokažem da ga upoznam. Šta mu, baba, imaš pokazivati? Kakav je to grad? Jasence, ima 2 zgrade i željezaru. Nemoj, zete, pa možeš i u tako malom gradu zagubiti. Ja sam se jedanput izgubila, pa ne može šale pronaći sestrinu zgradu. Dobro, baba, kad čovjek malo više popije, on mora lako da se izgubi. Nije, zete, da sam ja popila, meni bi se to razbistrilo. Pa baba, onda nek ti je sve bistro. Molim te, baba, tamo kad budeš, pripaz malo na njega. Znaš da on voli ove kladionce, automate, kocka i to. Kud se nije na mene bacio da ga ganja žene, nego da se bavi tim budalaštinama, pa ti njega malo pričuvaj da ne pare potrošio na gluposti. Ne brini, zete, od tog poroka ja ću njega da odviknem, znaš, a ja ću da idem s njim svako veče u grad. Dobro, baba, samo pazi, nemoj od jednog poroga da ga odvikneš, a drugi da ga navučeš, da ne bi dijete postalo alkoholičar. Ma ne brini, zete, Markić i ja. Trebala si o tome misliti ranije, a ne ovako sad. Pa znaš kakav ti je ćaća. Ja mu to ne smijem ni reći. Neka kaže baba. Joj, da baba kaže, pa da sukne na nas sve 3. Ko zna šta će uraditi? Napašće Miloša i Trtu. Ja sam kriva, nije Miloš. Nisam se trebala upuštati u to. Čuti sad, nisi samo ti kriva. Moramo da smislimo kako ćemo sad da se vas dvoje uzmete, ali na brzinu. A da ja opet pobjegnem kod Miloša? Ma kakvi da bježiš? To da ti nije palo na pamet. Znaš kak je ćaća, vatit će se puške, pobiće na sve. Pa i ovako će kad mu kažeš. Neće. Ja ću pušku sakriti tako da je ne može naći. Nego moramo da se smirimo. Da ovo sve prođe na najbezbolniji način. Bez stresa, bez nekog haosa. Izvini, mama. Oj, izvini, moja Milice, džabe ti je sad izvini. Trebala si me pitati prije nego što si to sve uradila. Ja sam razmišljala šta da radim. I shvatila da je najbolje da nas dvije o svemu tome popričamo, pa poslije kažemo muževima. U pravu si. A mi smo majke, mi to ipak drugačije doživljavamo. Ma koliko se njih dvojica protivili toj vezi, sutra braku. Pa to se mora dogoditi, nema druge. Ma meni je samo žao što se to desilo tako. Previše su mlade. A da će biti problema sa Trtom, bit će. Joj, žao mi djeteta. Kako mog, tako i tvoje kćeri. Oni to strašno teško preživljavaju. A meni se nekako čini da ipak tebi malo lakše. Znaš što, imaš muško dijete. Pa jest. Pa znaš ti kakav je Čedo? Pa on kad zgrominja na mene, pa na Milicu. Au, moraš da je zaštitiš. Ma ona u tom stanju ne smije biti pod stresom. Pa zato i kažem, da mi njih dvojicu pripremimo na sve to. Pa da vi dođete kod nas, pa da ko roditelji o svemu popričamo. Da ne pukne bruka po selu ko prošli put. Ja znam kako ću ja sa svojim Trtom.
A ti najbolje znaš kako ćeš sa svojim čedom. Ojoj, znaš ti kakav je on po tom pitanju? A jest. Nego, odo ja, da on ne bi naišao pa da me ne zatikne ovdje. Ajde, onda smo se sve dogovorile. Jesmo. Bićemo u kontaktu. Aj, zdravo. Zdravo. Slušaj, nije Milica kriva. To je nju taj mali nagovorio. Joj, da mi ga je dovatiti po turu. Mama, ko je kriv da je kriv? To sad uopšte nije važno. Desilo se šta se desilo. Problem je kako čeri da kažemo. Pa kako mu reći? Pa ne može nikako da mu kažeš. On će se naljutiti, a ona će se istresirati sad još u takvom stanju u kojem je. Idi, molim te. Znam, mama. Zato sam ja mislila da nas dvije njega nekako nagovorimo, da to prihvati kao realnost. Sutra ujutro kad budemo pili kafu da mu to kažemo. Da kažemo da su se oni ponovo spanđali i da hoće da se uzmu. A kad se mala uda, onda će saznati i ostalo. Ma neće on to prihvatiti. Šta ti je? Ima da pobjesni. Pa ti misliš da će onda prihvatiti da mu Trtin sin bude zet? Pa znam, mama, ali moramo pokušati, pa šta da radim? Jel da pustim da mala ponovo pobjegne, pa da izbije još veći lom? Upravo si. Pa... Za 7 dana će svi dokumenti biti gotovi. Ovo za Marka i može ići. Sad sam zvao. Pa mama i moj Markić odoše za Sloveniju, ja? Odoše. Skidam 2 velike brige s vrata. Pa, 2 skidaš. Ostaje ti još jedna. Znam ti. Koja još jedna? Pa Milica. O tome sam razmišljao. Neki dan sam pričao s direktorom. Naša ova kakve kuvarca mi Mirka ide uskoro u penziju. Invalidsku, spržla se na rešo, kuvala kakao. Pa sam pitao ga može li naša Milica na to mjesto za blagajnicu. Rekao, neće biti nikakvih problema, tako da imam za nju posao. Baš fino radno mjesto, ali nije to u pitanju. Šta je u pitanju? Joj, Čedo, kako da ti kažem? Naša Milica hoće da se uda. Jel ona luda? Gdje će se udavat? Pa mlada je još. Mlada ili nije mlada, tako ti je. Kad se zavoli, tu nema ništa više za priču. Ja, opet se treskala. Vidiš ti, ja ništa ne znam šta se dešava kad ti sve živo kriješ od mene. Ko je taj mamlaz? Pa nije mamlaz. Dijete je baš fino, kulturno. Upisao i fakultet. Upisao fakultet, pa se ženi. Pa nije normalan. Pa znaš kad će fakultet završiti? Nikada. Sa ženom za vratom da diplomira. Ja tebe, da nisam u ženi, 3 fakulteta završio. Znam li ga ja? Ko je? Pa znaš. Pa ko je? Pa Miloš. I ovaj drugi mi Miloš. Šta, ta se naša pretplatila na Miloše? Ma nije drugi Miloš, isti Miloš. Trtin, Miloš? Trtin. Jelka, da, ja 100 puta sam rekao, Trto mi prijatelj neće biti, ne dolazi u obzir Jelka, prebit ću je ko kravu u kupusu! Ma nećeš je taknuti, jel ti jasno? Dosta je više tvoga bijesa i ludiranja. Jelka, ne možete za Trtinog maloga, ama nek se uda za koga god hoće, nek se uda za Komanči i Vivijanca, ali neće za Trtinog Miloša, ne dam! Čedomire, stani, priberi se čovječe, šta je s tobom? Dozovi se pameti. Djeca se vole, ne smiješ im stajati na put sreće njihove. Šta je s tobom? Pa on je fino dijete, ko da nije Trtin, eto. Slušaj me dobro. Oni će za dan, 2 doći ovdje kod nas na prosjedbu. Ja neću nikakav haos da se pravi bruka i sramota po selu, jel ti jasno? Borili smo se, ali se nismo izborili s tim. Prihvati to već jednom. Neću da prihvatam, ti prihvati, ja neće mi Trto biti prijatelj, nek ne dolaze, gdje je pupuška, daj pupušku, sikiru, mamalj, daj džedov šmajser, daj išta. Džedo! Pizde gućne! Ma vrati se da razgovaramo.
kafe, dragi prijatelji. Popijte. Hvala, Prijo, hvala. A gdje nam je Prikačedo? Da nije on nešto ljut na nas. Evo nas 15 minuta ovdje čekamo, njega nema. Ma nije ljut, što će biti ljut, nego brije se. Kaže on, nek izvinu prijatelji, brzo ću ja. Aj ti njega pojitaj, nemamo mi ovo šta puno razvlačiti. Jel tako, Milce? Tako je, tata. Pa evo sad ću ja njega zvati. Ajde pojitaj. Čedomire, zovu te tamo. Izlazi. Neću, nek zovu, što su dolazili, nek se kupe i ni nisput. Ma marš! Ma čuti to više. Neću više da se pravi drama oko Milice i njene želje da se uda za Miloša. Izlazi napolje. Jesi ti sakrila onu moju pušku? Nisam je sakrila, prodala sam je u staro gvožđe. Što će ti puška? Puškom se ništa ne rješava. Idi tamo sjedni s ljudima i da se već jednom završi ta priča oko njihove ljubavi. Johoj, njihova ljubav, mamačkova pređa. Znaš šta je, sad ću im ja reći šta mi mislim. Pa ko ćeš taki? Viš kakva ti je ta prcava majica, nećeš taki pred prijatelje. Ma i oni su prcavi. Polazi u sobu. Tebe i jebota. Moram sam proslazbu. Moja čer neće u vašu kuću, neće da vam je kruna na glavi, džaba ste dolazili, morate se slobodno pokupiti i nisput. Vozi, marš! Ja imam svoje dostojanstvo i neću da se spuštam na tvoj nivo u ovakvoj situaciji. Tako je. Ni meni nije pravo što će tvoja ćer poći za moga Miloša, ali mi smo pritjerani uz ćošak. Mi se sad tim moramo pomiriti, htjeli mi to ili ne? Mene niko živ sačerati u ćošak ne mere niko živ. U mojoj kući sam ja glava, ja o svemu odlučujem. I ja sam glava u mojoj, ali ovdje su odlučile neke druge glave. Ti jesi najveća glavurda u svojoj kući i u selu, ali ja sam glava koja odlučuje, ja odlučujem! E pa prijatelju, u situaciji u kakvoj smo, ne odlučuješ ni ti, a ni moj čovjek. Odlučuju neke druge stvari. Odlučuje ljubav. Kakva ljubav? Ovo dvoje ne znaju babale obrisati. Nemojte tako, Čikačedo, pa ja vašu Milicu volim, pa ja hoću nju do kraja života. Sine mi Miloše, hoću ja Karleušu, ali nisam fudbaler. Jebi ga, zeza me malo ova noga. Aj ti neđe na drugo mjesto traži sebi ženu. Tamo gdje niko ne zna ko ti je ča. Dobro, Čedo, ako ti hoćeš kopile u svojoj kući, od ovog razgovora ne mora biti ništa. Šta si rekao? Čedomire, Milica je trudna. I to u podmakloj trudnoći. Nema nam druge. Šta? Čedo! Šta ti je, Čedo? Jesi dobro? Dajte mu vode! Kakve vode? Dajde mu rakiju u podmak. Moji radni kolega, pa dobrodošli ljudi. Čestitam vam udaju ćerke. Hvala. A gdje je direktor, što on nije došao? Jutro se otišao za Grčku, morao ići. Kaže, vraća se za 10 dana. Gdje baš sad ode? Neodložan put, kaže. Ajde, dobro. Izvolite tamo, sjedajte. Ajde, izvolite, dobrodošli. A vide moga mrvice. Pa kako bi ja bio komšija kad ne bi došao na veselje, jel da, čestitam. Hvala mrva. A gdje si striko iz strina? On nisu mogli doći kod tim se zečica, pa moj malo nadzor, znaš, ali on će doći poslije u salon. Evo, ovo je za tebe, Čedo. Za mene? Šta je to? Prava domaća rakija, 7 godina stara. Maksu za tebe. Pa to se mrva u med pretvara. Morat će dobro sakrta je baba ne bi na nju ušla. Šta je mrva, ovo jesi to ovo prosao malo? Morao je probati, samo sam jedan gutljaj, eto ono. Jedan gutljaj? Boga mi, mrva, dobar ti cug. Ajde, izvoli, ajde tamo, izvoli. Hvala, izvoli.
Vide, kam si jastu se upoštenili. Opa! Pa jesmo. Pa što no kažu, prave smo komšije, baš smo ko svojta. Moramo. Znaš kako se ono kaže u onoj staroj narodnoj? Kad ustaneš, ujutru prvo pogledaš u komšincu. Neđeljko. U komšiju, pa onda u sunce. Lijepo, Bogam, lijepo. Jeste. Lijepa torta. Koju spravila? Vasina. Dobra mi je ispala. Stavila sam duplu dozu orasa. Morat ću probat ovu tvoju. Jel zbog orasa? Moja vida sam. Ne mogu njemu više pomoći ni oras ni med. Dobra ti torta, kakva je to tvoja? Šuškava. Šuškava? Znaš kako je dobra ispala. Morat ćeš je probat tam na svadbi. Oćvala probat. Nego moram probati ovo prasence, Boga mi dobro pečeno. Jest. Aj, znaj, kad ih isjeku koje čije. Ja. Nego, što vam je ovaj šuko bez uveta? Otpalo. Đavola otpalo, Mile pojel. Ma nije, nego ja mu htio nešto šanuti, a ono ispade pa rekao da se ne baci krmcima, ja... Dobro, nije mu otkinuo but, šta fali kad ga budemo predavali, tam samo krenite da se ne vidi. Sine moj dragi, svuda me moraš sramot gdje god krene. Ajmo ljudi. Evo. Svadbica, veselo! Pa što ne čekate da idemo tugeduralno, a? Aj, prije, ajmo. Čekaj. Što vam je prase čosavo? Mile. Aha, Mile, dobro. Ja, nego i ti s tortom. Kakva je? Prina je najbolja. Neđeljka. Jeste, sama sam je kupla majkem. Kaži mi, je li ima orasa u njoj? Što je orasa? Što je mora biti orasa? Šta je, mladenci vole samo s orasima? Nije, nego taj treba orasa. Prijatelju, odaću ti tajnu. Moja je voćna i sva je sočna, ali ne stimuliše. Dobro, aj dosta o tortama, aj doće svato prije. Ajmo. Istopim se. Dobar dan, dragi moj komšija Čedo, i neka ti je sa srećom ovaj dan. Pa hvala, komšija, dragi, pa hvala. Neka je sretan ovaj dan i tebi, komšnice Jelka. Hvala, komšija. Evo, mi smo donijeli i prasa. A čekaj, što je prase? Šukasto, šta mu je s uvetom? Otpalo dok smo ga okretali, pekli. Ma, nije, čika Čedo, ja mu htio nešto šanta, ono slučajno otpalo. Komšija Čedo, to je Mile, znaš već i sam. Ajoj, znam šta mu je bilo. Hajde, nema veze, inako ćemo ga sikirom sa srećeću ko komade. Pa poneste. Čika Čedo, a nema li zadnju lijevu nogu? Aj ga jeb, Mile, neće trčati. Ni ova moja ne valja, pa ja opet živim. Hajde, poneste. Draga moja Jelo, nek ti je srećan današnji dan. Evo, ja napravila šuškavu tortu. Znaš kako mi je ispala, pravo je dobra. I bogat, kad posjedamo, gledaj da je staviš bliz nas, da je probamo, znaš. Evo ti ova moja Vasina torta. Puna je orasa, nisam štedila. Slušaj, stavit ćeš je tam gdje ja budem sjedla, kraj mene. Hvala vam, ali niste trebale. Srećo, oni svoju nahvalše, a ja svoju bogam neću. Nek se hvali sama. Komšince, izvoli srećo moja i nek je tebi sve sa srećom. Hvala, niste trebale. Ajte unutra, ponesite torte, ajte. Ajmo, ajde.
domaćine! Dobar dan! Mi smo došli po nekoga koji je od danas naš. Ja ne znam po koga ste vi to došli. Možda po babu Dancu. Ovdje nema ni nikova vaš. Ima vaša ćer Milca. Ajde, domaćine, da nazdravimo. Ništa ja s tobom ne nazdravljam, niti pijem. Ja sam tu moju ćer rodio, odranio, školovo. Ne mere ona tek tako izaći iz ove kuće. Hvala tebi koji si je napravio, ranio, oblačio, vaspitavo, ali ona je od danas naša. Žena Miloša, sina moga jedinoga. Mi došli po gotov proizvod, Prika. Prio, imam ja za tebe jedan gotov proizvod. Ne mene. Prvo neka ovaj tvoj sin ovdje dokaže da je muško, da je kadar, da bude čovjek mojoj ćeri. Samo ti reci šta treba, ja sve ispoštovat. Dede, momčino, uzme ovu Joj, sine mile, jebol te čača, drž to tamo. Evo će ova puška. Na! I s tom puškom moraš da pogodiš ovu jabuku. A ako ne pogodiš, nema od ženidbe ni ništa. Ajde! Ajde, Miloše, vataj tu pušku nišani i sjeti se šta te čača učio. Ako te čača učio, promašćeš sigurno. Neće promašti sigurno. Miloše, znaš šta treba. Znam, čača, ništa se ne skiraj. Vrata ovoga dvorišta. Ne mere, ne dam, ne može. Lako mi je bilo pogoditi kad je to najveća jabučetina u selu. Zera manja od tvoje glave. Ne može. Mo šta pričaš, Šedo, jabuka bila ko jabuka, koji sve druge jabuke. Ajde, dobro, kad baš hoćeš, nađi ti neku malu, najmanju jabuku u selu i nju će moj Miloš pogoditi. Sine mile, nađi najmanju jabučicu u dvorištu, trk. Ti, Čedo, pa što se praviš budala? Prio, Jelko, pusti. Ispoštovat ćemo mi i ovaj obred. Da ne bude poslije priča da je moj Miloš gađao tamo neke bundave misirače. Pa čača, dragi, pa nema... Čude, Miloše. Dijete je skinulo jabuku i to je završena priča. Šta se praviš važan? Ne izmišljaj tu. Ne izmišljam ja ništa nego Čedo. A ja hoću da dokažem da je moj sin strelac. Ali čača, dragi, pa... Čude, Miloše. Daj vamo tu jabuku da ide to some jedan pojede čitavu. Vidim. Evo je. Sine mile, kači ovu jabuku gore. Ajde, a to probaj pogoditi. Ajde, mile, vješaj tu jabučicu, a ti, Miloše, drži pušku nišani i pali! Ajde, Miloše, sine, nišani, iskidaj tu jabučicu. Moji prijatelji, kumovi i ostali, vrijeme je da nam izvedu mladu. Tako je. Dajte vi nama ono, pošto smo mi došli.
Ne merete vi tako lako dobiti to pošto ste došli. Iz ove kuće mlada neće tako lako izaći. A što neće? Evo mladoženje, evo dževera, izvedite mladu da to obavimo i da idemo kući da se veselimo. Tako je. Pa dajte vi nama naše lijepo čeljade. Hajde, evo mlade, za mnom! Se priprima moje sestre. Kakva je to mlada? Pa to je nešto staro. Nećemo mi to. Dajte vi nama našu Milicu. Boga mi, meni valja to. Ja se privatam ove mlade. Joj, srećo, stara koka, dobru supu daje. Aj ti Vide, gdje ona sve mora svoju gujcu potort, vidje? Joj, pa znaš je, prijatije. Vide sam kako uživa dok je tam čeputaju. Jes, Lala, vidje. Man se ti, ove matorije, daj ti nama pravu mladu. Dobro, sinema Marko, poveder pravu mladu. Ko se prima moje sestre? Ma kakvo je ovo muško, rekao? Gdje muško, ovo je naša mlada. Pazdere kakva je fina, pametna, jedra, jaka, inteligentna. Joj, vidi moga mile, kako je lijep i u ovoj haljni stoji mu ko Salivena. Jes, baš ko Salivena. Baš mu lijepo stoji, ne bi je trebao ni skidati. Aj šuti, ne budaleš tu. Drago moje dijete, vid kak se premandurio. Man se ti, ovaki je mladi, dovedi ti nama pravu mladu. Pa što? Šta mu fali? Vide kaka je, a? Baš je li lijep? To sam ja, Mile. Jok moj, čača ste pao s staraca. Gdješ tamo, previše slijep, sine, nećete. Neće me niko. Pa neće, da. Ajde, sine, Marko, izvodi mladu. Ko se priprima moje sestre? Ja se primam tvoje sestre. Evo 50 maraka. Ne može, malo je. Pitam drugi put, ko se prima moje sestre? Ja se primam tvoje sestre. Evo 100 maraka. Malo je. Treći put pitam, ko se priprima moje sestre? Ja se primam tvoje sestre, meni za snajku, a mome sinu Milošu za ženu. Evo 100 ojra. Predajem vam je. Dragi kumovi, rodbino i prijatelji, i vi sa mladine strane, mi smo dobili ono pošta smo došli i vrijeme je da pođemo, da obavimo ono što se treba obaviti i da idemo kući i da se veselimo. Čeri, pamet u glavu, a ti mali, dobro pa šta radiš, nema više tamo, vamo, tamo, gotovo je sad. Čeri, dobila si ono što si htjela. Prio, Jelko, Prikačedo, ja apelujem na vas dvoje da se ne sekirate. Milica je sada kao moje dijete, a sve što je bilo ružno između nas trebamo da zaboravimo. Dragi prijatelj, pa nemojte da tugujete. Tu je ono blizu, viđat ćete vi nju svaki dan.
Neka Bog blagoslovi njihov brak i da nam budu srećni, a i mi ćemo onda uz njih. Hvala ti, moja prio. Aj, brate, mili, šta se smidriš, ćuti tu. Ne mogu ja tek tako Milicu puštiti, do ja da nju ispratim iz kuće. Znam ja, baba, šta ti hoćeš? Hoćeš da ideš za njme da zvekneš koju rakiju. Onda da pođemo. Mogli smo babu strpati unutra, jeftinije bi kak artikla platio. Ajde, opa, to, tako. Sine, srećan put. Budi tamo dobar, budi pametan, nisi kod kuće, nemoj da okolo landaraš. Radi, budi dobar u firmi, slušaj se šefove i nemoj da trošiš pare na nekakve gluposti. Neću, tata, ne brini. Čim ti tako kažeš neću, tata, ja znam da ti hoćeš. Aj sretan, aj. Da, dok je baba tamo je mjesec dana, pripaz na nju da ne pila. Hoću. Jes da ona ide tamo kod familije i kod rodbine, ali nije, brate, nek bude pripristo, nemoj da se valja tamo po jesencama pjepljana. Hoću. Aj. Čuvaj se, sine. Ljubite majka. Hoću, nađim. Baba! Srećan put, baba! Hvala, zete. Molim te, pripaz tamo na Markića, da ne bi išao kockati i pravio te gluposti. Otvori četvore oči. Ma nemoj da brineš, zete, pa što se tiče poroka, to ću ja njemu sve da izbrišem. Hoćeš, ko što si svoj po porok izbrisala, da. Ama ne sekiraj se, molim te. Dobro, baba, daće Bog da se ne sekiram. Ajde, baba, srećno. Hvala, zete. Ajde, pozdrav. Mama. Pripazi na Marka. Čuvaj ga. Budi mu pri ruci dok se tamo ne snađe. Molim. Ma ne brini, Markić i ja smo ti tandem. Aj baba, pa ćemo tamo u Jesencama u željezari izliti gvozdenu jejetu. Odgovore prije ženam, brate, ajde. Aj baba. Život jelka. Sad ćemo ja i ti lijepo se sjebemo, popijemo po jednu kavicu, tresnemo poladno, pivo, a jebem ga šta sad opet plače. Do juče puna kuća, a vidi danas sve pusto, prazno, samo ja i ti. Pa dobro, nije nekad loše malo da bude mir, tišina, da odmorimo kod ljudi. Ajde, bola, naviknut ćemo se. Nema ni Milice,
Ni mame, ni Marka. Sami nas dvoje. Aj, da mame pogotovo. Čedo, sine moj, ja tebi došao. Gosta? A iz koji nebesa ispade ti, pobog, brate? Došao ja tebi. A kome čako neći svom sinu? Joj, Bože, pa direktor mi otišao na more u Grčku, ostao bez kontrole, pa šta ću sad sa njim? Kosta, vidi, nisam ja, to tvoj si sin, tvoj sin je na moru u Grčkoj. Nije, ja sam kod tvog sina. Ti si moj sin. Bože, šta ću sa njim? Pa Čedo, stani, šta se raspravljaš s njim? Pa ti vidiš da on ne zna gdje se nalazi. Pa neka ga koji dan kod nas je onako prazna kuća. Ženo, Bože, on je dosadan ko češa. Ma neka ga, ja ću se brinuti o njemu. Evo, ja ću da ne budemo sami. Ima mjesto iza njega. Kosta, jesi ti gladan? Jesam, hvala ti snajka puno. Ajde s nama u kuću. Ajmo mi u kuću. Ajde, Kosta. Dobro. Pa neka ga, Čedo. Pa neka ga. Hvala. Neka ga.